Ko je tu? Zabijem u Italiju, naravno. Ne treba, aj znači vam ići. Vuki. U podlak. Ovo je fino se i rastavio. Dobro je što si ušao tako. Bolje je, bolje što ga nije pucao. Da, isklapa do turbe. Aj, sjeti. Vuki, nije se mi umorio to. Dobro je, Boga. Nije, nije nikako, ni izašao. Kako je došao? Nema on kondicije, onda lakši bude. Sam je nemao, je lakši. Dobro, dobro. On nije se umorio, dragi Zedine, da nema kondicije. Vidiš da se nije zadihao. Nije, nije. Ništa. Još kaj vam ovo ova ubije, tako. Kodak, Karić, Selje. Ja rane, dođi. Karo, ej, 50, da. Moj imao više. Ima 600, 700, 800, 900, 1000, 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
Gdje sedi? Gdje si krovat? Sedi imao. Dobar, dobar, nema šta. 13-14 minuta. Pa ja krovalja. Dobra borba, ekstra. Vidiš, ona je ispušao jezik, dobra era. Da se vratio na arbu. Nema veze, ba neke. Da nije na beton, bilo mu da još borbe Austrava. Kim je on osjećao? Osjećao je što tamo na obali i vam opet osjećao, nije veze. Ali borba to. Bolje je ovako, rastaje. Bolje, bolje. Uki. To je borba, borba. Vidiš ti kako on stao i ne mrda, još bi se on pobol. Malo je i on im palo. I on im je palo pomoći. Stali, vidio za sve. Dobre, dobre. Vuki, dobre. Dobre, Vuki. A šta ćeš vraćati? Tu je da ga vratim kola, da ga vraćam. Neće, bojim, skoći ona tvrdno došlo i dosta mu. Eto, ne treba smisla. Ja si gledao sako. Dobro su istikali, oba. Eto. A Bošćanci nek se pobodio. Ja, rekao je peća. Šta? Rekao. Na Korići. Eto, ono na Bošćanci nek se pobodio. Ne znam, on more on je ljudi. Ko, njega dvojica? Da. Ali ga Mercedes spasio sinoć.